Žućo, ajde idi vidi Lara šta radi ovdje Lara. Pogledaj ti Lara šta radi, ona se sprema i izgleda mi za napad. A? Odvedi ga ti tamo malo. Neće ona da ga dira, ona se plaši od njega. Žućo, pređi tamo. Lara, nemoj da budeš nevaljalan. Tu. Lara i Žuća su komšije i oni mora da sarađuju dobro. Ne smiju da se diru, ne, budite dobro. Nemoj Žućo da evo grebeš, vidi kako si ti nevaljao, pa zašto hoćeš da evo grebeš? Lara je dobra, vidiš kako ona ne napada, a ti nju grebeš. To nije lepo s tvoje strane, Žućo. Žućo, to nije lepo s tvoje strane. Ti moraš dobrosusedske odnose da razvijaš. Lara bi htjela da se igra. Lara, to je mačak, to nije za igranje. Znaš, ostavi ti tu. Kaže, gledaju se kao pas i mačka. To ti je taj pogled. To je taj pogled izblizi kao pas i mačka i nemoj Lara, nemoj da je njušiš da ne budeš ogrebana, da budeš dobra. Si me čula, Lara? Budi dobra da te Žuća ne sredi. Tako ti je to, komši. Pas i mačka mogu da se